Za mene je to jedna velika odgovornost, mislim, bar ja to tako doživljavam, pedagogiju. To su mladi ljudi u vrlo specifičnoj dobi i negde i ja se zapravo prilagođavam, iako sam mlad, uslovno rečeno mlad profesor, ali važno mi je da zaista vole to što rade, jer naš posao je vrlo, vrlo specifičan. Koliko je divan, toliko je naravno i težak, kao i svaki posao ima i plus i minus, ali naš zaista traži puno odricanja. Mnogo sati vežbanja, mnogo sati zapravo sami sa sobom koje treba da provedemo, ali je najvažnije da budete srećni, jer mi svi zapravo u svoj profesiji provedemo najveći deo svog vremena i svog života. Tako da ako tu promašimo, ne izaberemo profesiju koju volimo, onda su velike šanse i da ne budemo baš srećni u životu.